Vladimir Crnogorac je sa nama, trener fudbalera Slobode. Poraz na početku, ali iz svega može nešto da se nauči. Vi ste došli ovde sa svojim problemima, ne moramo da raspravljamo o tome. Svi koji navijaju za Slobodu znaju sa kakvim ste se problemima suočili. Ali opet negde do prvog gola, čini mi se, sve je bilo u redu. Tek posle drugog gola negde kao da su počeli jedni druge da okrivljuju, delovali su mi beskrajno nervozno na terenu. Pa dobro, prije svega da vas pozdravim sve i vaše gledalce sport kluba. Čestitam ekipi Osijeka na pobjedi. Ne mogu da kažem baš na zasluženoj pobjedi, jer mi smo se nešto o ovom susretu pitali. Mislim da smo imali par prilika, međutim nismo iskoristili i manjak koncentracije nas je koštao dva, onako mogu reći, dječja gola. Ali to se dešava, jer je opet jedna generacija koja je u stvaranju. Mi smo prije 7 dana završili prvenstvo. Ima puno novih i mladih dječaka koje nadam se da će nastaviti ovim putem da se razvijaju, na koje će moći naš klub da računa o budućnosti. Hvala što ste me malo rasteretili za ovi problemi u klubu, ali ja opet moram da naglasim, ovo nama svima teško palo. Svima koji smo rođeni tu i u Tuzli i koji smo odrasli u Slobodu igrali, ali tu je život. Moramo samo da izvučemo neke pouke iz ovoga i da nastavimo jače i bolje da radimo, da se borimo za naš klub. Nadam se da će uskoro doći novo rukovodstvo koje će, nadam se, posložiti i vratiti Slobodu u premijerligaško društvo. Nije, nažalost, Sloboda jedini klub koji ima ozbiljnu tradiciju, ozbiljnu navijačku bazu, koji se negde u nekom trenutku nađe u toj situaciji, ali opet vidjeli smo da se takvi klubovi negde vrate, neki malo brže, neki malo sporije. Ja vam želim da vi budete među onima koji se vrate brže. Vi ste uvek ovde dobro društvo i negde se radujemo svaki put kad dođete. Sutra vas već čeka utakmica protiv Crvene zvezde. Dečaci, šta ćete im reći? Kao i pred svaku utakmicu, znači moram igrati, moraju se boriti, moraju ispoštovati sve što se dogovorimo u stadionici. Odlična provjera za nas, znamo svi ko je Crvena zvezda, ali mi se ne bojimo nikoga, pa tako ni Crvene zvezde. Posebno što, bez obzira što imate jedan poraz i što Zvezda i Osijek imaju po 3 boda, ukoliko uspete da pobedite sutra, pravi se jedan mali začarani krug, pa ćemo da vidimo šta može da se desi. Tako je, Majo, sve je moguće u fudbalu, pa tako je sutra i pobjeda protiv Crvene zvezde. Hvala najlepše, odmorite se pa se družimo ponovo sutra.